Ćao ljudi, pre nego što počne ovaj video, samo sam htjela da vam se puno puno zahvalim na 10.000 subscribera, tako da hvala vam puno! I eto, to bi bilo to, baš sam onako srećna, tako da nadam se da će vam se svidjeti ovaj video i možemo da pređemo na njega. Ćao! Ćao svima, ja sam Marija i dobrodošli u moj novi video. Nije mi bilo jedno nedelju i po dve nedelje, nisam više sigurna, sad ćete da čujete u suštini zašto me nije bilo, pošto vam danas nemam story time. Svi znate da u mojim story time-ovima dokazujemo moju smotanost i to će da se desi i ovog puta. I naravno, pre nego što počnemo, idu pozdravi. Danas pozdrave dobijaju. Hvala vam puno što pratite moj kanal, mnogo vas volim. Tako da možemo da počnemo s ovim videom i da vam ispričam šta se to meni dogodilo. Ko me prati na Instagramu zna verovatno da sam kupila rošuje s obzirom da sam kačila i slike sa rošuama i pričala sam o njima u live-u i ja sam opsednuta mojim rošuama, znači bukvalno, da. I sad, sećate se story time-a kako sam polomila trotičnu kost, očigledno je da točkovi nisu za mene, ali ne. Ja sam odlučila da kupim rošuje i jedina stvar koja mi je kao bila, oko koje sam kao razmišljala da li zapravo da ih kupim, bila je kočenja. Zato što na rošuama imate dve kočnice napred. I, dakle, jedna kočnica na jednoj rošuji. I ja nisam bila sigurna da ću ja znati na tome da kočim i to mi je bilo kao da li zbog toga da ih kupim ili ne. Međutim, ja kad sam videla roze rošuje i sve, ja sam to morala da nabavim. I ništa, mene tata odvoja, ja sam probala rošuje, kupila, sve je bilo super. Naučila da vozim ovako, ništa strašno i imam dve metode kočenja. Prva metoda kočenja jeste kad idem sporo, tad mogu da zakočim na kočnicu. U suštini, ko zna da koči na klizanju, znači na rošuama, zato što kako idete ravno, drugu nogu malo stavite nazad i popnete se na kočnicu i zakočite. Ne, jako je čudno za objasniti, ali u suštini tako se koči na kočnicu. A što se tiče kočenja kad sam u brzini, uglavnom, zaletim se i onda raširim noge pa ih skupljam. I tako se koči u suštini na skijama. Nikad nisam skijala, ali kao čula sam da se tako koči na skijama. Možete pretpostaviti jednostavno šta se desilo, ali evo, i vidite vjerojatno po naslovu, ali da ja ispričam cijelu priču, jel te? Sve u svemu, bio je jedan tmuran dan, vanredno stanje u Srbiji i dalje trajalo. Trenutno više nije vanredno stanje u Srbiji. Ne sjećam se koji je bio dan, ali bilo je tmurno. Ja sam jako tog dana htjela idem na rošuje. Policijski čas je počinjao u 6 i ja sam se dogovorila sa mojom drugaricom Lenkom da izađemo u 4. Malo se provozamo i vratimo se kući do pola 6. Jel'te, kako ne bismo prekršile policijski čas, tu smo kući na vreme, pola sata ranije, sve super, sve sjajno. I tako smo mi počele da se vozimo otprilike negde oko naše zgrade, negde u okolini. Čisto iz razloga što nismo htjeli da nas uhvati kiša, pošto je bilo tmurno, i dok smo se mi tako vozile, odjednom se nebo razvedrilo i sinulo je sunce i mi kad smo to vidjeli i kad smo kapirali da neće kiša, odlučili smo da odemo do obližnje škole, zato što u toj školi ima teren i tamo je jako lepo voziti, pošto je sve glatko i savršeno. I mi smo odlučili da odemo tamo, tad je bilo recimo oko 20 do 5 kad smo mi to odlučile i krenule smo da razmišljamo koji je najbliži put da stignemo do tamo kako bismo prosto provele što više vremena tamo i stigla da se vratimo kući na vreme. I tako smo mi krenule putem koji inače ne idemo, a na kraju tog puta ima nizbradica. E sad, ja ne znam da kočim na nizbradicama, znači one dve metode rošo koje sam vam ispričala, to važi kad ja idem po ravnom putu. Nizbrdica, ako je baš blaga, mogu da zakočim tako polako kao rašim noge pa skupljam i to, mogu. Ali ako je tako malo veća, ja obično odem na travu, pored ili nešto, uglavnom trudim se da izbegavam nizbrdice. Ta nizbrdica nije izgledala toliko strašno s tim što je na kraju dole bio parking, iza je bila ulica, ali opet bilo je mjesta do tu i ja sam mislila da ću ja uspjeti da zakočim, da nema potrebe da prelazim na travu ili bilo šta. Uglavnom, rekla sam Lenki, s obzirom da Lenka ima rolere i na rolerama imate onu najsigurniju kočnicu koja je pozadi, na koju ja znam da kočim, ali dobro, da se ona kao spusti prva i da me čeka dole, da ću ja kao da probam da se spustim. I Lenka se spustila, sve čekao na mene dole i ja krećem. Ja sam krenula polako. I to moje kočenje je
uspelo neke prve dve sekunde, recimo. Ja sam stvarno usporila. Ali nakon te dve sekunde, ja sam počela da letim. Ja sam letela, vi niste svesni koliko sam ja letela. Ta brzina koju sam ja imala, to je bilo jezivo. I sad, da ne bih izletala na ulicu, i sve ono što obično radim kada mi se tako nešto desi, mada se nikad do sada nisam baš tako zaletela i nije bila takva nizbrdica jednostavno, jeste da se potrudim da skrenem, pošto kad skrenete imate dosta vremena da se zaustavite prosto. I ja sam odlučila da to probam, naravno počela sam da vrištim, Lenka je počela da isto vrišti i tako smo zajedno vrištile i ja sam preusmerila svoje rolšuje tako da skrenem na desno. Moje skretanje nije uspelo u potpunosti, nisam skrenula skroz na desno, skrenula sam nakoso i ono što sam videla ispred sebe bilo je ogromno drvo. I sad, ja umjesto da se uhvatim za to drvo i okrenem se oko njega kako bih se zaustavila, ne, moj mozak se toga nije setio. Ja sam ruke stavila ovako, moje ruke su udarile u drvo, glava se odbila i udarila mi je glava u drvo i ja sam se srušila dole. Sledi šok. Znači, ja sam osjetila da me boli usna i uhvatila sam se ovako za usta i pogledala sam u ruke i moje ruke su bile potpuno krvave. I ja sam počela da paničim i da vrištim Lenka krvarim, Lenka krvarim. I Lenka nije znala baš šta da radi u situaciji, jel te? I Lenka je došla do mene, moja prva pomisao je bila da sam ja polomila zub. I ta pomisao me baš onako mučila zato što nosila sam protezu 2 godine i stvarno ne želim kao da lomim sad zube koji su se taman sredili i sve. Tako da ja sam počela da paničim, da vrištim tamo i nije bilo dobro, da, i Lenka je došla i rekla mi je zini, ja sam zinula i onda mi je Lenka rekla nisu zubi, nisu zubi, usna je. Ja kad sam čula da je usna, super. Barem sam ja mislila da je super. Uglavnom, to krvarenje baš i nije htjelo da prestane i ja u onoj, kako sam bila prosto šokirana, nisam, jel te, očekivala da će biti krvi tog dana i sve. Ja sam počela po torbici da kopam, da tražim aramici jednostavno, ali nisam uspela da ih nađem, iako sam ih imala, ali opet kažem, i tresla sam se u tom trenutku i sve, tako da nisam baš imala puno vremena da ih nađem, prosto trebalo mi je nešto brzo da bih zaustavila krvarenje, pošto sam krvarila. I počela sam zapravo da razmišljam, što je čudno, ali dobro, šalim se. I videla sam na vrhu uzbrdice s kojim sam se ja upravo sjurila, videla sam ljude. I rekla sam Lenki, idi do njih, pitaj ih za pakovanje maramica, oni su nam dali maramice. Lenka je opet bezbedno sišla i sve i ja sam počela tu da zaustavljam krvarenje. Čistila sebe pošto sam zarila rošom u blato i onako lepo se isprljala baš za desetku. I sljedeće što je bilo u mojoj glavi jeste kako ću ja tako kući? Zašto? Moja baka kad se ja ogrebem napravi paniku. Ja stvarno nisam željela kao tu neku sad ogromnu dozu panike i ja sam počela da pravim sa Lenkom pakleni plan kako da se vratim kući, a da sa vrata ne krene panika. Znala sam ja da ću ja morati prosto da kažem da sam pala i sve, sve to bilo okej, nemam ja problem sa tim. Imam problem sa panikom koju ne želim, jel te? Sve u svemu Lenka mi je dala njenu prednju kameru da se ja vidim kako bih se potpuno obrisala, zato što kako sam se ja dotakla ovdje, vidjela krv, pa se uspaničila, pa se dotakla ovdje, ja sam, meni cijelo lice bilo umazano krvlju, ovo zvuči jako strašno, znači izgledala sam kao da sam izašla iz horror filma u najmanju ruku i ja sam uzela te maramice što su nam dali ti ljudi, krenula da se čistim, smirila se umeđu vremenu, negde oko pola sata smo mi bile kod tog drveta, šalim se, možda ne baš pola sata, možda 15 minuta, ali sve u svemu dosta vremena smo provele tu i posle smo vratile maramice. Bilo mi je jedino žao što sam potrošila pola pakovanja, a nijedna prodavnica nije radila s obzirom da je bilo vanredno stanje, pa kao nisam mogla ljudima da kupim nove maramice. Ali sve u svemu oni su bili kao super, bili su zovem možete da ih zadržite, međutim mi smo vratile. Ja se nisam usudila da se popnem gore da im se zahvalim, nego sam od ozdo vrištala hvala vam i oni su bili u zovem nema na čemu, pazi, ja kao... Dobro. Ništa, ja sam bila u fazonu, možemo da nastavimo da vozimo. Lenka mi je rekla kao, jesi sigurna? Rekao, da, sve u redu. Međutim, bila je već oko 5:15,
Mi smo trebali da budemo kući u pola šest i prosto nije bilo poente da mi idemo sad do te škole gde smo planirale, ne bismo jednostavno stigle. Odlučili smo da krenemo ka kući. Opet kažem, Lenka meni tu dala prednju kameru telefona da se ja pogledam i na mom licu, na donjoj usni, se meni činilo da je krasta. Odnosno, mislim da je neka rana, ništa toliko preterano sad strašno. Tako sam ja to videla na prednjoj kameri. Kakav smo plan napravila protiv panike u mojoj kući, jeste da ja, s obzirom da je vanredno stanje i imala sam masku kod sebe, naravno, da ja stavim masku dok ne uđem u kuću, izujem se, otrčim do svoje sobe, uđem kod tate i ispričam tati šta se desilo, e onda već može da krene panika, onda već nije ništa bitno. I tako je bilo, ja sam stavila masku, otrčala do tate i onda sam i ja krenula da plačem. Zašto? Zato što sam se pogledala u ogledalo. I videla sam rupu na mojoj donjoj usni. Brada mi je bila potpuno odrana. Baš onako izgledalo je jezivo, nije bilo nikako lepo. I ja sam se tu spaničila, počela da plačem. Čim sam ja to videla, znala sam da ću morati na ušivanje. Kako sam znala? Pa, pala sam kad sam imala 5 godina i završila na ušivanju, jako se dobro sećam tog pada. Ukratko udarila sam se u ivicu stola, isto sam imala istu rupu, sećam se kako izgledala sve. I, sletilo mi je ušivanje. I mi treba sada da idemo u institut za majku i dete u Beogradu da me ušivaju. Iskreno, nisam se toliko previše plašila ušivanja, jednostavno sam bila istraumirana što na svojoj donjoj usni imam rupu i što je sve to izgledalo prestrašno i što mi se vraćala slika i kako mi se približava drvo i kako se sudaram sa njim i to je bilo jednostavno jezivo. Tako da da, malo traumice, ali šta da se radi. I stigli smo u institut, ja sam naravno sve vreme bila uplakana, držala sam na rupi na svojoj donjoj usni dvije kao gaze. I dalje sam zaustavljala krvarenje, s obzirom da nije sad to krvarilo kao kad sam se tek udarila, ali i dalje je išlo malo krvi, jednostavno otvorena rana, rupa, kapirate. I ja sam tako uplakana stigla do instituta za majku i dete, tata me je odvezao. Moram da kažem da su stvarno svi ljudi iz instituta za majku i dete u Beogradu bili predivni i volim vas, hvala vam što ste bili tako divni. Kad smo došli prvo na ulazu sada kod Instituta za majke i dete u Beogradu, imate merenje temperature zbog cijele situacije oko koronavirusa i svega toga, merenje temperature, dezinfekcija ruku i tu je taj čovjek video da ja plačem i bio u fazonu, nema ništa se brineš, kao nisi ni prva ni poslednja, sve će biti okej. I ja sam se tu malo smirila dok smo mi došli na red, s obzirom da smo čekali nekih 20 minuta, što nije bilo puno s obzirom da je bilo dosta dece. Ja sam se već smirila dok smo mi došli na red i kad smo trebali da uđemo u ambulantu, pitao me hirurg tamo kao šta si radila? I ja kao pa, ja sam vozila rošu i pala i sudarila se sa drvetom. I on kao daj da vidim. Mislim, nije smešno, ali sad je prošlo i sad mi jeste smešno, iskreno, tako da, smejećemo se malo od moje smotanosti sada. I oni su to pogledali tamo i rekli, pa dobro, nije kao toliko strašno, kao jedan konac i sve će biti okej. I ja sam mislila da ću dobiti anesteziju, međutim oni su rekli kao, s obzirom da je jedan konac, kao aj, bez anestezije za čas. Ja imam jako nizak prag bola. Ja kad sam čula da je bez anestezije, ja sam se malo istraumirala. Onako, uplašila sam se. Ja sam tu legla na onaj, šta već, ne znam kako se to zove, krevet, šta god. I oni su videli da je meni ta moja rupa na usni puna peska, drveta, prljavštine, svega. Tako da je stvarno dobro što smo došli. Očistili su mi ranu, čistili su je jedno 10 minuta, to je jako bolelo. I opet kažem, svi su bili tamo divni, držali su me za ruku i onda sam ja stezala njihovu ruku pošto me je bolelo i pričali su sa mnom sve vrijeme kao koju školu ideš, koji si razred i sve. Ja se ispričala tamo sa njima. I treba sad da me ušivaju i ja iskreno tražila bih anesteziju, ali kao mrzelo me da čekam, zato što anesteziju morate da čekate da deluje, meni se samo išlo kući. I računala sam jedan je konac, stvarno neće biti toliko bolno, mislim, kao kratko će da traje. Tako da ja sam odlučila da ipak ne tražim anesteziju, da kao ćutim. I pitala sam onog jednog hirurga, a iskreno, koliko će ovo da me boli? I on je bio u fazonu, ma ništa strašno, opušteno. Kao, mislim, bolećete, ali brzo će da prođe. I ja reku, dobro. I
bolelo je. Jako. Ali brzo je prošlo. Više me bolelo za tezanje konaca, pošto oni provuku konac. S obzirom da su mi radili LT na živo, bolelo je poprilično. Provuku konac, to je, ovdje sam se udarila, tu je bila ta rupa. Provuku konac i onda ga zatežu. Jel to ima smisla što sam ja sad rekla? Valjda ima, ne znam. Uglavnom da, ja sam onda ustala i oni su mi rekli baš si dobro poljubila drvo i ja sam bila u fazonu za sve pare, baš onako savršeno. I ja sam onda otišla kući. To veče sam jako teško jela, zato što prosto rana je bila sveža, tek su me ušili, konci su me zatezali i sve. I bukvalno sam plakala dok sam jela, ko da sam stavila protezu ponovo, s tim što me sad nisu boleli zubi nego usna. Ali da, već posle nekoliko dana, kao navikla sam se da su tu konci i sve. I ono što je također izazvao moj sudar sa drvetom, jeste da unutra, na donjoj usni, imam kao... Pa ja ne znam kako da objasnim šta je to, ali kao da je ta rupa probila sa druge strane ili sam se ja zasekla kad sam se sudarila s drvetom, više nisam sigurna, ali izgledalo je na početku kao ogromna bubuljica. Sad se to dosta smanjilo, uglavnom jako mi je smetalo i dok sam jela i sve, imam to i dalje, ali se dosta smanjilo i kad sam išla na skidanje konaca rekli su mi da je to neka granulacija i da će to da otpadne samo od sebe. Posle nekog vremena. Nakon 7 dana ja sam opet išla u institut kako bi mi skinuli konce i toga sam se također plašila, ali nije me ništa bolelo. Iskreno mislila sam da mi diraju konce i bukvalno je osjećala sam kao da mi dodiruje kao nečim konac da razgleda. Ja sam mislila da će sad to da gleda pa će onda da mi izvuče, onda će to da boli. Međutim, kako sam ja mislila da on to dira, on je samo u jednom trenutku rekao gotovo. Ja kao šta, to je sve. Nije uopšte bolelo, baš onako nisam ni osjetila. I ništa, to je u suštini moja priča o mom sudaru sa drvetom. Ono što trenutno radim jeste da mažem šajćevu mast. Nisam tačno sigurna koju. Ali sve o svemu mažem to kako mi ne bi ostao ožiljak. I verovatno ne možete sada primetiti prvo što sam stavila sjaj za usni svet. Drugo što stvarno se ne primećuje previše, osim ako vam ne kažem, ali bukvalno tu... Imam mali ožiljak, ništa strašno. Da li ću opet voziti rošu, s obzirom da smo iz mog iskustva lomljanja trtične kosti zaključili da točkići neću više voziti. Za rošu ne mogu da kažem isto, stvarno ja rošu i dalje volim i jedva čekam da opet stanem na njih i da ih opet vozim. Smotana jesam, ali barem sam naučila da na nizbrdice više nikada neću da idem. Samo na ravnom od sad vozim, ako nađem na nizbrdicu ima da sednem i da se spustim lepo tako dole, sigurno. Ili da uletim u travu i da se opet sigurno spustim dole, ali sudari sa drvetom više neće da se dešavaju. Kao kapiram ja da ću možda padati još milion puta na rošom, da ću možda poznati cijelo osoblje instituta za majku i dijete s obzirom da sam smotana, ali šta da radim, ne mogu da tako ostavljam sebi traumici, da se plašim svega. Tako da, nastavit ću da vozim rošu, samo da se kao sve malo primiri i sada, s obzirom da ruku, kako sam pričala, da sam ovako stavila ruke pre udara, leva ruka me poprilično boli, sad je to mnogo manje, više me ne boli toliko, ali tipa prvi, drugi dan nisam mogla da je ispružim, nije polomljena, samo sam je prosto udarila, tako da, znam da mi je taj tipa drugi dan od udara, Ana mi je prala kosu, što je bilo interesantno, s obzirom da ja nisam mogla da držim kao tuš u svojoj ruci i nisam mogla uopšte da operem kosu, bolela me ruka. Sada me boli mnogo, mnogo manje, bukvalno samo u ovom delu, tada me cijela ruka bolela. Tako da, opet nije ništa toliko strašno, preživjela sam, mogla sam da prođem mnogo, mnogo gore i mogla sam i zube da izbijem i vilicu da polomim i mogla sam i da poginem i... Da. Nemojte da se lupate od drveća, molim vas. Dakle, ako vidite drvo ispred sebe, idete u full brzini na svojim rošuama, rolerima, točkićima, čime god, nemojte da se skucate od drvo. Okrenite se oko njega, budite pametni, ne budite kao ja. Tako da, eto, nadam se da ste izvukli pouku iz ovog videa da ne treba da se sudarate sa drvećem ili stubovima, čime god, samo se ne sudarajte. Budite pažljivi kad vozite bilo šta što je na točkove. I to je to što se tiče ovog videa.
Ja znam da se vama svideo, evo vraćam se sa videima, čekala sam da mi skinu konci i sve to, nisam baš tako htjela da snimam. I eto, to je sve. Ukoliko vam se ovaj video svidio, obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal i komentarišite. Ukoliko želite pozdrav u sledećem videu, napišite to dole u komentarima, a mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!